Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u video objavi na svom Instagram profilu budućnostsrbije.av naveo je da je imao više važnih telefonskih razgovora sa našim prijateljima širom sveta kako bi se obezbedilo što je više moguće vakcina za građane Srbije. On je najavio da će Srbija pre početka marta dobiti još milion vakcina, a za sada je Srbija druga na listi 30 evropskih zemalja po broju vakcinisanih na milion stanovnika, dok je u regionu na ubedljivom prvom mestu. Koliko je važna činjenica da je u Srbiji do sada protiv koronavirusa vakcinisano gotovo pola miliona građana, u kakvu poziciju to stavlja našu zemlju, kako u svetu, tako i u regionu, ali i kako komentariše nezadovoljstvo širom Evrope i najavljene proteste ukoliko dođe do ponovnog lockdowna i šta očekuje od najavljenog međustranačkog dijaloga u zemlji. Ovo su samo neke od tema za predsjednicu vlade Srbije, Anu Brnabić. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobrodošli, došli novo jutro. Pa evo, i same najave, mnogo pitanja već proizašlo, a ono što možemo da primetimo da vakcinacija teče, možemo reći, bolje nego što smo, ne mi očekivali, nego što su građani koji su iznenađeni ljubaznošću, brzinom, pristojnošću medicinskog osoblja i, možemo reći, izostanku nuspojava od te vakcine. Srbija druga na listi u Evropi. Srbija druga u Evropi, tako je, odmah iza Velike Britanije, s tim što bih ja dodala još jednu važnu informaciju, a to je da je Velika Britanija zbog zaista ogromnih problema sa koronavirusom, velikog broja zaraženih, odlučila da revakciniše tek nakon 12 nedelja. Dakle, ne posle onih 3 nedelje koje je izvođač vakcine. I tako da praktično oni daju samo jednu dozu. To je kao da mi sada ovih sve ukupno nekih 1.170.000 vakcina koje imamo, odnosno koje smo nabavili, koje imamo u Republici Srbiji, damo za sve, za ljude i da onda se nadamo da će nam stići vakcine za revakcinu. Dakle, mi bi onda bili preko milion ljudi imali vakcinisano. Dakle, Velika Britanija ima drugačiju strategiju nego mi. Ono što mi radimo je da uvek kada nam stigne jedan kontingent vakcina, mi odmah polovinu odvojimo za revakcinu, tako da obezbedimo najkonzervativniji mogući pristup i zato svi oni koji su do sada vakcinisani, a to je sada nekih 438.000 ljudi, ne treba da brinu za revakcinu. Dakle, kako su vakcinisani, njihova revakcina je sklonjena sa strane. I ja moram da kažem da smo mi razmišljali kao vlada, razmišljali smo o tome da mi idemo na taj, da pristupimo tome na taj način. Predsjednik Vučić je rekao da mi nećemo tako raditi, da ćemo biti jako konzervativni, dakle, apsolutno, dakle, nakon 3 nedelje za sve je kako se vakcinišu, tako je obezbeđena revakcina. Tako da kada pogledate u tim brojevima, onda mi realno jesmo prvi u Evropi, zato što opet mi smo, dakle, obezbedili već revakcinu za sve. Sve ove nove vakcine kako pristižu, recimo neka količina, određeni kontingent Pfizer vakcina sutra, dakle, mi automatski pola vakcinišemo, pola držimo sa strane i kao što i predsjednik Vučić jučer. Tako i Sputnik, tako i ostalo. Dakle, sve, apsolutno sve vakcine koje nam stignu, mi pola držimo za vakcinu, pola već odvojimo za revakcinu, ne idemo na to da ćemo sve vakcinisati, pa posle ako dođe revakcinu, dođe, ako za revakcinu dođe, ako ne, šta da radimo, makar smo delimično imunizovali stanovništvo, dakle ne, to kod nas ne ide. Kako nam je pošlo za rukom da se nađemo tako visoko na ovoj listi? Evo da kažem, u regionu smo apsolutno prvi, Slovenija je ispod nas, ali sa dosta manjim brojkama koliko sam čula. Dakle, evo, ja imam ovde brojke, jel mi, ako bi mogla da pokažem, dakle, ovo je način na koji mi pratimo iz dana u dan vakcinaciju, to je opet način kako, mislim, to je podatak kako mi, evo recimo, ovo je svet, evo reći vam Evropa, evo vam Sarpa, kako je to od jutra. Podržat ćemo našim snimateljima ovako da prikažu. Ali to je način na koji, zahvaljujući informacijalnom sistemu koji smo mi napravili, koji je garantujem najbolji u Evropi, zahvaljujući kome naši građani sada mogu da se prijave, odmah dobiju SMS poruku da su prijavljeni, onda možemo da zakazujemo putem SMS poruka, sada zakazujemo revakcine, dakle, podsjećamo ljude da dođu na revakcinaciju. Mi, zahvaljujući svemu tome, možemo i da imamo sve ove podatke dostupne u svakom trenutku. Dakle, Srbija, mislim, je
konačno ta zemlja, i to nije došlo iz nebuha, rekla bih, konačno ta zemlja koja zaista ima sisteme za upravljanje, za monitoring, za nadzor, kako bi znali kako, gde ide vakcinacija. Evo vam pokazat ću, evo, Sara, pa recimo ovo je od jutros procenat vakcinisanih lica u pojedinicama lokalne samouprave. Zanimljivo je, dakle, da možemo da vidimo i to. Nije Beograd lider, možemo reći. Apsolutno nije lider. Beograd je na dobrom 21. mesto, opština Raška je lider, pa onda opština Kuršumlija. Dakle, i to se takođe promenilo u Srbiji. Ali evo, šta ste me pitali? Dakle, u regionu je Srbija apsolutno prva sa 65.483 vakcinisane osobe na milion stanovnika. Iza nas je Slovenija sa 36.440, dakle, značajno iza nas, pa iza njih Rumunija sa nekih 35.000, pa Mađarska sa 25.660, pa onda Hrvatska sa 20.000, Bugarska sa 6.000, dakle, to su ogromne razlike. Velike razlike, ali kad ste već pomenuli lokalne samouprave, možemo reći da se odvija imunizacija za naše građane na Kosovu i Metohiji, ili tako? Apsolutno, da. Imali smo niz nemilih scena, upade u apoteke u Severnoj Kosovskoj Mitrovici, u Štrpcu, pokušaj otimačine tih vakcina, ne zna se zbog čega. Juče smo imali jednu nemilu scenu na Kosovu i Metohiji, pa bi kratko uključili predstavnika Srpske liste Igora Simića da kaže šta se dešavalo, da to prokomentarišete. Sad kad smo i videli ovaj snimak i čuli smo kakva je juče bila situacija, kako ste vi shvatili? Konstantno imamo provokacije i te priče o Velikoj Albaniji nam se ponavljaju iz dana u dan, bez reakcija nekih sa strane koje bi trebalo da budu oštre. Da, naravno, isprečavanje imunizacije stanovništva Kosova i Metohije, pa Albanci dolaze se da se vakcinišu na ove punktove zajedno sa građanima srpske nacionalnosti. Niko nas sprečava nikoga. Apsolutno, apsolutno. Htela bih pre svega da se zahvalim našem narodu na Kosovo i Metohiji što su imali ovako odmerenu reakciju, što su sačuvali ozbiljnost i prisebnost i pokazali zaista jedno dostojanstvo. Jer oni ljudi žive u atmosferi stalnih provokacija. Stalnih provokacija. To suočeni su sa tim da politički lideri u Prištini stalno pokušavaju da dobiju neke jeftine političke poene, umjesto da se bave životom, realnim stanjem stvari i da pomognu koliko god mogu status po strani, da pomognu ljudima, svim onima koji žive na teritoriji autonomne pokrajine Kosovo i Metohija. Prebrdaju ovu korona krizu i da se vakcinišu. Tako je. A vi vidite da je u stvari to sve suprotno. Ja ću ponoviti zaista jednu od, čini mi se, najjasnijih, najboljih rečenica koju sam čula od predsjednika Aleksandra Vučića kada se dešavalo sve ovo, a to je, pa ljudi, mi tamo nismo poslali oružje i tenkove, nego vakcine i lekove. Ako vi reagujete na vakcine i lekove tako što dolazite, zaplenjujete, uništavate, pa šta će onda očekivati taj narod, srpski narod na Kosovu i Metohiji i kakav odnos očekujete da imaju prema vama? I to je nekako, to se stalno ponavlja. Beograd i dalje i uvek će, čini mi se, i to je jačina naša, držati prostor otvoren za saradnju, jer mi smo i u trenutku kada je bila ona najteža borba protiv koronavirusa, kada je njima nestalo PCR testova, dakle nijedan jedini PCR test nisu imali u Prištini, mi smo poslali 1000 PCR testova, kada se niko od njihovih partnera nije ni setio da pita da li im je potrebna podrška, kako mogu da pomognu, mi smo poslali. I o tome čak nismo ni pričali, da ne bi bilo to iskorišteno u političke svrhe. Dakle, to je procurelo kao vest iz Ministarstva zdravlja, takozvanog Ministarstva zdravlja u Prištini. Dakle, procurelo kao vest, mi o tome nismo pričali. Isto kao što bi sada bili spremni da razgovaramo i pomognemo i Albancima sa vakcinama. Isto kao što je predsednik Vučić rekao i premijeru Zajevu da ćemo dati Severnoj Makedoniji. Nismo poslali još zato što čekamo saglasnost Pfizera, ali Srbija je tu da pokaže šta znači u najtežim vremenima solidarnost, zato što je nama važno da kada smo mi dobro, da svi oko nas takođe budu dobro. Što nije slučaj sa Evropskom unijom. Možemo da primetimo na našu veliku žalost, jel tako, u samoj Evropskoj uniji neki procesi odudore daleko od te solidarnosti koja je temelj i princip
osnivanja i za, ajde kažemo, postojanja te možemo reći, tvorine. Mi vidimo neverovatne stvari. Neverovatne stvari. Mi vidimo sada ovako, pod ovako teškim pritiskom Evropsku uniju, koja se zaista nalazi u teškoj situaciji, zemlje članice Evropske unije, ali rekla bih ništa teži nego bilo koja druga zemlja na svetu. Svi se jednako bore. Ako kažete, mislim, tako, u takvoj situaciji Republika Srbija, znate ljudi, i mi imamo potpisane ugovore za preko 6,5 miliona vakcina. Mi ćemo u ponedeljak ili utorak imati dodatno potpisane ugovore za nekih 11 miliona vakcina. I vlada Republike Srbije zasedala u petak da odobrimo nekih aneks ugovora. Dakle, svi se nalazimo u istoj situaciji. E sad vi vidite Evropsku uniju koja promoviš i propagira vladavinu prava, a istovremeno, recimo, objavljuje ugovor sa AstraZenecom koji je poverljiv, kao pritisak na tu AstraZeneca da te vakcine koje proizvodi i imaju problem sa proizvodnjom kao i svi ostali, da članicama Evropske unije. Ali ljudi, znate šta? I mi takođe imamo potpisane ugovore. Dakle, rekla bih da nekako ako ne stojite iza vladavine prava u ovako teškim trenucima, ne možete onda da dođete Ani Brnabić kao predsjednici vlade Republike Srbije u nekim lakšim trenucima i kažete, e, ali gde je vaša vladavina prava? Ljudi, mi se jednako ponašamo i to pokazuje našu ozbiljnost i u teškim situacijama i u teškim trenucima kao i kada je sve normalno. Čak bih rekla, dodala, da se u stvari ozbiljnije ponašamo kad je teško i najteže kao što je sada i dajemo pomoć i podršku i otvoreni smo za pomoć i podršku i svim našim partnerima nego u vreme kad je, jer je lako biti dobar kad je lako, ali je teško u stvari biti dobar i solidaran kada su najteže trenuci kao što je to danas. Ali čini mi se da to pokazuje opet i jedno novo lice Srbije. I znate, rekla bih još jednu stvar. Srbija je pokazala u ovim najtežim trenucima da može da bude najbolja. I to nije slučajnost. Mi imamo najbolje ekonomske rezultate u 2020. godini u celoj Evropi. Začudilo je to mnoge. O tome će se tek pričati kada u stvari Evropska unija izađe sa svojom statistikom, kad Eurostat izađe sa svojom statistikom, dakle u narednih nekoliko meseci. Ali sad imamo i, rekla bih, najbolje rezultate u kontinentalnom delu Evrope, ako izuzmemo Veliku Britaniju, najbolji, daleko najbolji u Evropi. I to više nije slučajnost. Evo, Velika Britanija i mi nismo članice Evropske unije. Srbija se izdvaja kao izuzetno jaka, žilava zemlja, izuzetno ozbiljna zemlja, zemlja koja u najtežim okolnostima može svojim građanima da obezbedi i vakcine, i lekove, i da izgradi dve bolnice, i da hospitalizuje najveći broj ljudi, i da zbog toga imamo najmanju smrtnost. Ali sad imamo dodatno manju smrtnost zato što smo već vakcinisali ovih 438.000 ljudi. Dakle, u tih 438.000 ljudi, da naši građani razumeju, mi smo spasili nekoliko hiljada života zato što smo te ljude, pre svega najstarije sugrađane, spasili i donekle u velikoj meri zaštitili. Zato je važno da nastavimo i zato odlične vesti od predsjednika Vučića juče. Ja sam se sa njim čula juče rano ujutru i on mene pozvao, dao mi je te informacije, ali mi se borimo, to je dan-noć borba. Predsjednik Vučić, ministar spoljnih poslova Nikola Selaković i ja smo radili u petak do kasno u noć da zakažemo razgovore sa nekim drugim našim partnerima, da vidimo kako možemo odatle da nabavimo vakcine i onda je u subotu rano ujutru jedan predsednik pozvao i dao mi ove informacije. Biće vremena kad budemo mogli da podelimo sa našim građanima, ali mogu da kažem da zaista ova naša pozicija drugih u Evropi nikada neće biti kompromitovana, može da ide samo na bolje i nekako to je ta borba i mislim da svi naši građani treba da se ponose svojom Srbijom koja na svakom trenutku pokazuje koliko je dobra, koliko je jaka, koliko dobro stojimo i velika zahvalnost zaista i predsjedniku Vučiću na svoj njegovoj podršci. Pa piše se u medijima, bitka za vakcine se pretvorila u hladni rat, evo i Evropska unija zatvorila britansko-irsku granicu. Pa vi vidite te, Evropska unija koja objavljuje ugovor sa AstraZenecom, koja šalje inspekciju u njihovu AstraZeneca fabriku u Belgiji,
Dakle, što nikome ne može da pomogne. To može samo da uspori dodatni proces proizvodnje. Zatvara granicu, pa je bio zaista to ivica rata. Dakle, granicu za koju je najveći problem Brexita je bio taj da se ne zatvara ta granica i sad u ovakvoj situaciji se zatvara i onda je bila ta, rekla bih, usijana diplomatija, pa se ta granica između Londona i Brisela pa se otvorila. Ali ja razumem, zaista, ja znam koliko se ja teško osjećam svaki dan u neizvesnosti oko vakcina. Mogu da zamislim koliko se teško osjećaju ljudi u Briselu i na kraju krajeva vlade zemalja članica Europske unije. Ali to pokazuje nekako, to sad danas pokazuje koliko se nama vratila ta najozbiljnija moguća spoljna politika koju je vodio pre svega predsjednik Aleksandar Vučić, da imamo odlične odnose sa Evropskom unijom, s Sjedinjenim Američkim Državama, sa Narodnom Republikom Kinom, sa Rusijom, sa Indijom, sa zemljama koji danas proizvode veliku količinu vakcina. I koliko je dobro što Srbija nije posmatrala vakcine kao spoljno političko pitanje, nego kao pitanje zaštite života i zdravlja naših građana. Koliko je bilo pametno što smo mi među prvima potpisali ugovor i sa američkim Pfizerom, ali i sa kineskim Sinopharmom. To je mnogima zasmetalo. Zbog toga mi danas imamo ove vakcine. To je mnogima zasmetalo. Evo, na primjer, Viola von Kramon bi rekla, nemojte te kineske vakcine, ona bi rado verovatno primila tu kinesku vakcinu da je imaju tamo, ali tako? Ali to je, mislim, to je to kada se vi bavite zdravljem i zaštitom građana na spoljnopolitički način. To nije političko pitanje. To nije političko pitanje. Sinopharm, kineska vakcina je svakako, ako ne najbolja, među najboljim vakcinama. Amerikanci žele da je kupe. Svi ljudi kažu da je ona među najboljima, ako ne najbolja vakcina. Da je efikasna, izuzetna i protiv tih novih sojeva virusa. Da je pouzdana, da ima najmanje neželjenih posledica. I onda vi isključite takvog partnera samo zato što je to Narodna Republika Kina. To je, mislim, da ja sada ne spočitavam, ne bi bilo zakonski. Sam predsjednik Putin reče oko ovog Davosa. Ali vi ste videli, evo sad ću dodati još jednu stvar. Dakle, vi ste videli i ministar zdravlja Crne Gore pre nekih, ja mislim, samo skoro 7 dana rekao Crna Gora kreće u vakcinaciju krajem januara. Zato što su se ljudi oslonili na to da su potpisani ugovori dovoljni. Pa i mi imamo, kao što sam rekla, za preko 6,5 miliona vakcina imat ćemo za 11 miliona vakcina u ponedeljak ili utorak. A to je na papiru. Ali to je na papiru. To šta mi imamo u smislu toga koliko mi imamo u Srbiji, koliko smo nabavili i dobili do sada. A mi smo zaista Ali ono što bih hvala da istaknemo, a važno je, čini mi se, u vremenu kada se zatvara Evropska unija, evo, Britanci po treći put se zaključavaju, Srbija funkcioniše. Ono što je vrlo iznenađujuće jeste da je industrijska proizvodnja u 2020. godini bila na izuzetno visokom nivou. Kako nam je to pošlo za rukom? Pa evo, industrijska proizvodnja u 2020. u poređenju sa 2019. godini je kod nas bila veća za 0,4%. U korona periodu? U korona periodu. I vi vidite koliko su bile dobre ove mere podrške privredi, koliko su one bile uspešne. I sa druge strane, također vidite koliko je Srbija danas percipirana kao bezbedna, pouzdana zemlja. Zemlja u kojoj su u 2020. godini i dalje dolazile investicije. Investitori iz najkonzervativnijih zemalja kao što su Japan i Nemačka su nastavili da investiraju u Srbiju. I da i nove investicije su dolazile. Dakle, novi pogoni su se otvarali. Zahvaljujući tome mi imamo ovu povećanu industrijsku proizvodnju. I sve više će toga biti. Ako mi nastavimo ovako da radimo, nema razloga zašto ne. Srbija će sve više nekako će se isticati na mapi svih investitora i svih zemalja u svijetu kao jedna zemlja na koju treba obratiti pažnju, pozitivnu pažnju, sa kojom treba sarađivati, gde treba investirati, zato što u najtežim trenucima za čovečanstvo od Drugog svjetskog rata, u ekonomskom smislu, u prethodnih 100 godina, kada pokažete ko je bio najbolji, Srbija. Ko najviše vakciniše, Srbija. Ko ima najmanju smrtnost, Srbija. Pa čekajte, dajte da vidimo šta se dešava u toj Srbiji.
Dakle, to su stvari koje će se nama višestruko vratiti i u godinama pred nama. I u ovoj 2021. kada mi očekujemo nove dobre vesti u smislu investicija, proizvodnje i zapošljavanja. Važna stvar. Mi smo zemlja gde kada su svi gubili poslove, kod nas je nezaposlenost padala, zaposlenost rasla. Mi otvaramo nova radna mesta. Na kraju krajeva je ovaj program Moja prva plata. Tako. Ne. To je tek za početku. On je tek počeo. Dobro. Dakle, i mi ćemo ispratiti taj projekat. Ako bude uspešan, ja verujem da hoće, proširit ćemo ga, da vidimo kako dodatno možemo da obezbedimo novac, da se sve više mladih ljudi da dobije podršku, da dobije svoj prvi posao, pa na kraju krajeva i u javnom sektoru, dakle i u zdravstvu, i u socijali, i u prosveti, da vidimo da postoji mnogo, na sreću ili nažalost, mnogo stvari koje mi još moramo da uradimo dodatno kako bi Srbija bila još jača. Ali ovo gde je Srbija danas, prvo u Evropi ekonomski, prvo u Evropi zdravstveno, zemlja koja je u sred krize uspela da poveća svoju industrijsku proizvodnju, uspela da poveća zaposlenost, uspela da otvori nove bolnice, da poveća plate zdravstvenim radnicima, plate u javnom sektoru, minimalac, vojsci, policiji, da. Penzije. Ljudi, da obeća u 2021. još 60 evra pomoći svim punoletnim građanima, još 110 evra pomoći svim penzionerima. Da vam kažem, to je rezultat napornog rada od 2014. godine. To nije palo sa neba, to se nije desilo slučajno. To su rezultati u najtežim godinama za čovečanstvo u poslednjih 100 godina. Ali ni to se ne priznaje, videli ste. Rada od 2014. godine. Pre svega rada Aleksandra Vučića kada je bio premijer i onda svih nas i u 2016. 2017. i 2018. i samo da završim time, ljudi, mislim da naši građani treba da se ponose time kakvog imaju predsednika, kakvu imaju vladu, ali i kako mi radimo zajedno. Vi ste videli, recimo, kritike predsednika na rad vlade u nekim oblastima, recimo imali smo taj savet za BDP, tu se nisu pojavili svi ministri. On je odmah pozvao mene, kritikovali, to je jačina Srbije. Vi imate predsednika koji vidi širu sliku i nemate nekako suprotstavljene interese. Mi svi radimo za našu zemlju i to se vidi u svakom ovom broju. I kad govorite o tim brojevima, da li mi svedočimo stvaranju srpskog privrednog čuda kako se 50. godina dešavalo u Nemačkoj, 70. u Japanu, jer svi ovi podaci, Srbija prva u Evropi po ekonomiji, to se nije nikada desilo. Da, ali ja mislim da je to nešto što se dešava, to stvaranje srpskog privrednog čuda se dešava svaki dan u različitim oblastima, u različitim sektorima. Dakle, to se dešava i u toj digitalizaciji, gde sada polako cela Evropa prepoznaje nas kao lidera u digitalizaciji. Kada ste to pričali... I da nismo imali, svi su smejali, ali da nismo imali to... Ne, rekli su, pa čemu ona o digitalizaciji? Elektronska uprava, sećam se još dok ste imali. Da nismo imali te napore, to da su nam se svi smejali, a mi nastavili, jer smo znali da Srbija to može. Ali evo danas se prijavljamo za vakcine. Ne bi imali ovaj elektronski sistem, ne bi ni kao država napravili, ali ne bi ni naši građani već navikli na to. Evo vidite, naučili smo srećubu. Ja sam eto naučio nešto u tom digitalnom svetu, ali evo imamo i ovo. Evo kad govorimo o čudima, Nemci se čudom čude, odakle Srbima toliko vakcina, naša zemlja bolja od svih članica Evropske unije. Evo danas izašlo. Pa red je evo da nas odmah prime deklarativno Evropsku uniju. Pa bili su zaista u posljednje vrijeme nekako bilo i sve više tih pozitivnih članaka u Srbiji i u švajcarskim medijima, u austrijskim, u nemačkim medijima. Da li vam se javljaju kolege iz drugih zemalja da vam čestitaju na ovim uspjesima? Ima li toga? Pa, nažalost, ne. A pitaju, ali može koja je vakcina? Ne, mislim da je sada i onako su tenzije su na vrhuncu, veliki je tu rivalitet između različitih zemalja. Opet, nema tu nekako ni mnogo solidarnosti. Ali ja opet moram da zahvalim zemljama koje su pokazale veliku solidarnost. Koje su pokazale, dakle, moram, evo, Narodna republika Kina je zemlja koja je Srbiji je dala, prodala vakcine po zaista izuzetno povoljnim uslovima, ali je Srbija jedina zemlja na svetu koja je nabavila vakcine iz Narodne republike Kine, a nije učestvovala u toj trećoj fazi kliničkih studija.
I to je velika stvar. Što mnogo znači jer se novac tu daje, da objasnimo građanima. Pa mislim, što mnogo znači, zato što je na kraju krajeva, kada učestvujete u trećoj fazi kliničkih studija, to pokazuje jedno veliko poverenje i nekako ste sa njima učestvujete u tom projektu. Mi, ja moram da kažem, nažalost nismo učestvovali, zato što u tom trenutku naše relevantne institucije, kao što je recimo Agencija za lekove i medicinska sredstva, je rekla, mi nemamo dovoljno informacija da bi prihvatili učešće. Ja mislim da je za nas bilo bolje da smo učestvovali, ali dobro, kako je, tako je. Ali smo uspjeli da budemo zemlja koja nije učestvovala, a dobila čak milion vakcina. Tako da i dalje ima neke solidarnosti. Ja zaista nekako očekujem da će, nadam se, u martu, aprilu se to sve nekako srediti i stabilizovati. Mi smo i petak imali sastanak. Hoćemo li početi proizvodnju Sputnjikove? Pa ja se nadam. Opet, mi dajemo sve od sebe. Dakle, ne mogu da garantujem, ali mi dajemo sve od sebe. 11. februara dolazi, mislim, 20. i nekog januara je naša delegacija iz Torlaka bila u Gamaleja institutu da vidi kako teče taj proces proizvodnje. Mi smo tamo potpisali, ministar Popović je potpisao jedan sporazum o razumevanju da radimo zajedno na ovom. 11. februara oni dolaze u Srbiju. Mi gledamo, dakle, zaista kako možemo da proizvodimo i još neke druge vakcine. I opet, to bi značilo jednu dodatnu sigurnost, da također gledamo kako da i uložimo u neke sada istraživačke projekte za neku tu takozvanu drugu generaciju vakcina sa nekim drugim zemljama. O tome trenutno ne mogu da pričam, ali naši građani treba da znaju da dajemo sve od sebe, da ne samo zadržimo ovu lidersku poziciju, nego da sve ostale zemlje sveta vide da Srbija čak može još mnogo, mnogo bolje od toga. Naši građani to mogu, to je naša privreda to može, naši naučnici to mogu. I konačno nekako, ja sam to rekla i u mom ekspozeu, vidi se da taj pobednički mentalitet Srbije. Mi nismo više ta zemlja koja će uvek biti na začelju, koja će imati najslabiju ekonomiju. E, svi imaju vakcina, naravno da mi nemamo. Pa kad smo mi nešto nabavili prvi? Dakle, ljudi nekako počinju da veruju u svoju zemlju, u jačinu svoje zemlje, u svog predsednika, u svoju vladu, u svoje institucije. I to onda mnogo znači. Emotivno mnogo znači. Znači da svako jutro mi ustanemo i možemo da radimo i mnogo bolje. Zbog toga je bilo važnih onih 100 evra koji su mnogi kritikovali, Fiskalni savet. Zato je bilo važno, zato što je to gradilo poverenje u svoju državu u najtežim trenucima. Vi se sećate da su mnogi obećavali besplatno ovo, besplatno ono, besplatni 1000 evra, besplatne akcije, besplatne... I nikad ništa od toga. I kada je predsednik Vučić onda rekao, biće besplatnih 100 evra kao mera podrške potrošenje, što je važno za naš BDP. Mnogi nisu verovali, ma da, sad će ono, evo sad se prijavljujemo, da se niko ne bi prijavio, evo sad nas se prijavilo. Jeste, sećate, pa opozicija je tada zvala da se svi prijave, da bi država pala, da pokažu kako država ne može. Da neće uspjeti. Evo, zaustavit ćemo se na trenutak. Bila je ideja. Svi su se prijavili i mogli smo i sada dajemo više. Pa, najveći kritičari tih 100 evra uzeli su 100 evra. Idemo sada 15 sekunda pauza. Samo kratka pauza, 10 sekundi. Nastavljamo dalje. Razgovor sa premijerkom Srbije Anom Brnabić. Evo, malo da se pozabavimo izborima i ono o čemu se dosta govori jeste međustranački dijalog. Kako će on izgledati, u kom formatu, ko će u njemu učestvovati, ko želi da tu postoje neki posrednici, ko ne želi. Kako vi sve to vidite? Evo, najavu kaže, neće Evropska unija menjati aktere koji su prethodno učestvali u tom dijalogu. Dobro. Jesu li nam potrebni posrednici? Samo da vam kažem nešto što mi se čini mnogo bitnije u ovom trenutku kao vest. Upravo su mi stigli snimci koji su mi poslali iz Zavoda za biocide, dezinfekcije Beogradskog sajma,
koje je u toku, dakle, posle 15 dana morali smo to da uradimo i to zaista, evo, ja ću vam poslati da pustite da pogledaju i vaši gledaoci, zaista velika stvar. Dakle, ova dezinfekcija se sada vrši na svim onim punktevima širom Srbije, gde je bila vakcinacija. Od sutra ujutru krećemo ponovo. Da, i to je razlog što ste danas pozirali. I da vam kažem, jedan izazov koji je sada novi pred nama, jer uvek idemo nekako, uvek idemo korak napred i moramo da razmišljamo u stvari dva koraka napreda, to je da ćemo mi morati u narednim nedeljama značajno da podignemo naše kapacitete za vakcinaciju. Zašto? Zato što mi sada moramo od svih tih 438.000, biće 450, skoro 500, generalno ćemo mi vakcinisati nekih 550-600.000 ljudi. Onda svih tih 600.000 ljudi morate da revakcinišate dok novi ljudi vakcinišete. Tako da mi moramo da podignemo puta dva naše kapacitete za vakcinaciju. Da, da. Koji su trenutno 60-70.000. Hoćete li odvajati za prvu vakcinaciju i za revakcinaciju kapacitete? Pa sad radimo na tome, tako da je to ono na čemu trenutno. U svakom slučaju važno je da će biti revakcinacija, da se o tome ne brinemo. Ali važno je da ćemo mi morati da podignemo naše kapacitete na nekih 130, 140, pa 150.000 vakcina dnevno. Tako da je to novi izazov. Idemo dalje, to je važno. Što se tiče međustranačkog dijaloga, evo, tu je već Tanja Fajon prisutna, je li tako? Već je ona tu. Ja ću vam reći kratko i iskreno. Kao predsednica vlade, dakle, zaista se ne bavim međustranačkim dijalogom, što je, mislim, za mene velika sreća. Ja sam izvršna vlast. Nek se bavi Ivica Dačić, tako? Imam, na kraju kraja, imam zaista mnogo, mnogo stvari koje mi se čine nekako mnogo i važnije za naše građane. Međustranački dijalog, opet reći ću kratko i jasno, kao član Srpske napredne stranke, dakle ne kao predsjednica vlade, Srpska napredna stranka je pokazala veliku spremnost, veliku toleranciju, veliku fleksibilnost. Uvek smo bili tu za bilo kakvu vrstu dijaloga, u bilo kom formatu i u tom smislu mislim da niko do sada, nijedna stranka u Republici Srbije nije pokazala takvu otvorenost i fleksibilnost kao Srpska napredna stranka. Dakle, kada je tada još kao predsednica Narodne skupštine Republike Srbije Maja Gojković pozvala na međustranački dijalog u Skupštini u onom prethodnom sazivu, Srpska napredna stranka se odazvala. Nisu se odazvali oni koji su do tada kukali za taj dijalog. Pa je onda bilo, dobro, nećemo u Skupštini, nego ćemo na Fakultetu političkih nauka pod okriljem Fonda za otvoreno društvo i fakulteta. Pa dobro. Onda se Srpska napredna stranka ponovo odazvala i tom dijalogu. Posle prvog tog dijaloga su oni koji stalno zovu na taj dijalog su napustili taj dijalog. E, onda su zvali Tanju Fajon i Evropski parlament da posilju u tom dijalogu. Pa je opet se to vratilo u Skupštinu, ali pod okriljem Evropskog parlamenta. Pa je Srpska napredna stranka ponovo prisustvovala i tom dijalogu, iako je imala puno pravo da kaže, ljudi, znate šta, mi smo do sada već dva puta bili na nekom dijalogu koji ste vi napuštali. Da li ima potrebe za treći? Ma ne, nema veze. Ajde treći, da pokažemo da postoji dijalog u Srbiji i da postoji prostor za dijalog. Nego ono što ne postoji je druga strana. Vi imate drugu stranu koja samo kuka, svaki dan piše pisma Briselu. Svaki dan piše pisma Briselu, ali kada mi kažemo, hajde da sednemo da razgovaramo, oni samo traže izgovor da ne razgovaraju. Zašto? Zato što su tražili izgovor da ne učestvuju na izborima. Zašto? Zato što bi znali da bi na tim izborima doživjeli debakl, pa je ovo bio paravan. Kažu, je mi bojkotamo. Dobro, sad ovako. Dakle, da li će biti međustranački dijalog? Ma, apsolutno. Kao i do sada, Srpska napredna stranka je spremna da učestvuje u tom dijalogu. E sad, ovo što je rekao Ivica Dačić, opet sada govorim kao političar, ne kao predsjednica vlade, da Tanja Fajon posreduje u tom dijalogu. Ljudi, Tanja Fajon je pokazala ne da nije objektivan medijator, nego da je žena koja se 48 sati pred jedne lokalne izbore u jednoj opštini, pred lokalne izbore, svrstava na jednu stranu i poziva europarlamentarce da potpišu podršku jednoj strani u tim izborima. E sad vi meni recite, ako taj dijalog treba da se vodi pod okriljem Evropskog parlamenta i tamo treba da bude neko objektivan,
pa kako to treba da bude Tanja Fajon? Što je sve okej, to što je sve ona uradila, to je sve u redu. Ona žena ima svoje favorite ovde, ona ima svoje bratske, sestrinske stranke, njene stranke u Republici Srbije, dakle, njene stranke u Sloveniji i stranke koje pripada u okviru grupe Evropskog parlamenta, ima svoje favorite u Srbiji, to je sve u redu, to je sve prihvatljivo. Ali nije prihvatljivo da ta osoba bude objektivan medijator tih razgovora. Vladimir Bilčik kaže napredak u međustranačkom dijalogu u Srbiji prioritet je za Evropsku uniju. Kao otkad je to prioritet za Evropsku uniju? Pa da je prioritet za Evropsku uniju da se otvori što više poglavlja i zatvori. Nabavka vakcina. Pa verovatno. Ne znam zašto je ovo prioritet za Evropsku uniju u Srbiji. Prioritet za Evropsku uniju. Pa valjda zbog te, ja ne znam, valjda oni zbog te vladavine prava koju su nam tako dobro pokazali na dva najmanje slučaja, valjda na slučaju Briselskog sporazuma, kada, čiji su oni garant, pa Priština nije sada koliko godina, 7, 9, 8 godina, koliko posle 2013. godine je potpisan, ako se ne varam, izvinite, 2015. godine je potpisan Briselski sporazum, dakle, imamo sada koliko godina posle, još uvek nije implementiran. Pa to je ta valjda vladavina prava. Ili to što objavljujete ugovore sa AstraZenecom, ili to što zatvarate granice. Ali neću da budem, nije dobro da budem tako kritični nastrojen prema Evropske unije. Ali negde se mora reći da... Ali nemojte takve stvari da spočitavate Srbiji. Postoje, znate, u tom izveštaju o napretku stvari koje vi spočitavate, koje Evropljani spočitavaju u Srbiji, koji su jednostavno, ja sam to rekla i ambasadorima članica Evropske unije, koji su ponižavajući za Srbiju. Dakle, koji su zaista ponižavajući. To da vi kažete da je u Srbiji upotrebljena prekomerna sila, kada smo imali one demonstracije i upade u Skupštinu, a da vi u trenutku kada niko upad, nije ni krenuo u vaš parlament, izvozi vodene topove, da kod nas su suviše restriktivne mere kada uvedemo u policijski čas, ali kod vas nisu restriktive mere kada uvedete puta tri takav policijski čas. Dakle, to su neki standardi koje nisu ok. I ne govore dobro o Evropskoj uniji našim građanima. A Evropska unija je nama potrebna i mi želimo da budemo član Evropske unije. Ali Evropska unija koja je solidarna, koja je tu, koja je objektivna, u kojoj iste pravila važi za zemlju članicu Evropske unije kao i za Srbiju, ili Crnu Goru, ili Severnu Makedoniju. Dakle, takva je Evropska unija. Ali dobro, sad smo otišli u neke druge stvari. Što se tiče opet međustranačkog dijaloga, naravno, verujem da će stranka koju pripadam, kao što je do sada pokazala, učestvovati u tom dijalogu, ali takođe pozivam te koji pozivaju na taj dijalog da ovim drugima koji su tri puta napustili taj dijalog, pa i njihov dijalog kojim su oni posredovali, pa su onda oni trčali da se nalaze sa njima po kafanama i restoranima. Pa to je dijalog. Evo za sada da napravimo neke standarde tog dijaloga, pa da kažemo evo, ovo su standardi, tako će se voditi dijalog. Ako se ne vodi tako, neće se voditi nikako. Onda vi preuzmite odgovornost za to i ovaj ko napusti taj dijalog, nema više dijaloga sa njim. E dobro, evo za sam kraj da samo pomenemo, Jennifer Aniston, zvezda serije Prijatelji, objavila je vašu fotografiju na storiju i tu ste bili u društvu najuticajnijih i najmoćnijih žena sveta. Kako ste to shvatili? Pa to je super za Srbiju, opet. To je super za Srbiju. Sve što je dobro za Srbiju, to je meni važno. Tako da verujem da je to još jedna... Prvo govori nekako, rekla bih, jednu stvar, a to je da je Srbija jedan od lidera i to je po rodnoj ravnopravnosti, što smo se mi zaista trudili da postignemo i po onom zakonu koji je usvojen da je najmanje 40% žena na listi za Narodnu skupštinu, ali i po tome što mi imamo skoro 50% žena u vladi Republike Srbije, u tome smo u samom vrhu, što žene vode neke od najvažnijih institucija kao što je vlada Republike Srbije ili Narodna banka Republike Srbije. Dakle, to su sve nekako pohvale za Srbiju i pored svih tih stvari kao što je ekonomija ili zdravstvo, evo sada i ovo nekako se Srbija izdvaja kao jedna od lidera. U svakom slučaju, vaša slika je obišla svet kao žene koja menja svet. Tako ste tamo. Pa lepo. Zemlja, ja se nadam da ćemo mi biti u stvari da jesmo zemlja koja menja svet. E, dobro. Lepo rečeno. Hvala mnogo. Hvala i vidimo se uskoro.